Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam punjene svinjske kremenadle. Prvo ćemo da izinstamo malo crnog luka i crvene paprike. Znači, stavila sam na tiganj kockicu putera i malo ulja. Na tiho da mi se to polako otopi. A ja ću sada da isečem luk na kockice. Znači, stavljam lagano luk. I zatim papriku sečem takođe na kockice. Polako se luk krčka i sada ćemo da stavimo i ove kockice paprike. Ovu polovinu paprike ostavljam za kraj da stavljam uz ovo meso kao prilog. Malo ćemo da pojačamo vatru. E sada, dok se to lagano krčka, ja ovde imam kremenadle koje sam već zasekla po sredini da dobijem džep. Znači, imam 4 kremenadle. U svaku kremenadlu ubacit ću jednu krišku nekog kačkavalja. Znači, bukvalno ovako ubacite unutra i popunite ovaj džep. Zatim ćemo preko ovog kačkavalja da dodamo po jednu kašičicu kajmaka. Znači, takođe unutra da popunite ovaj džep sa kajmakom. Otprilike na 4 kremenadle treba vam otprilike oko 100 grama kajmaka. Sada ću malo začiniti, znači stavit ću malo suvog začina i malo bibera. I stavit ću malo majčine dušice. Dve grančice, otprilike male, su sasvim okej. Ovo je već gotovo. Znači, ne mora ovaj luk i ova paprika skroz do kraja da budu izinstani. Znači, da krene da polako omekša povrće i to vam je sasvim okej. To ću da prebacim u činiju. Da se malo, bukvalno malo, minut, dva samo ohladi. A zatim ću puniti ove naše kremenadle.
Znači, slobodno obilato napunite, znači da vam bude kremenadla skroz, skroz puna. Da nam ne bi ispadalo prilikom pečenja, kremenadle ću da zatvorim sa čačkavicama. U isti tiganj u kojem sam pržila papriku i luk, stavila sam još malo ulja i stavljam ove naše kremenadle. Ne morate da stavite jaku vatru, otprilike srednju temperaturu. Kremenadle ćemo malo da začinimo. Stavit ćemo malo, znači, soli bibera i suvog začina. I stavit ću nekoliko grančica majčine dušice da dobije aromu meso dok se bude peklo. Ovu papriku koja nam je ostala ću da isečem na kolotove i takođe ću da ubacim u tigan sa strane. Lagano krčkajte s jedne i s druge strane. Ne treba da bude previše pečeno da kremenadle ne bi bile tvrde. Znači, otprilike 5 minuta s jedne i 5 minuta s druge strane, taman da meso bude spremno za serviranje. Kremenadle su gotove. Miris, kad biste samo mogli da osetite, ali ako budete probali, i vi ćete to da vidite kako to izgleda divno. Evo, kremenadle su nam gotove. Evo, jednu ću odmah da izvadim, stavit ću na ovu našu dasku, jer želim da vidite kako to izgleda lepo iznutra. Znači, sklonit ću samo ove čačkalice, vodite računa zbog dece, da se ne bi uboli na čačkalicu. Ali evo, pogledajte vi kako je to fantastično. Sad, kad zasečemo ovu kremenadlu iznutra, pogledajte ovaj sir otopljeni. Pogledajte ovo. Sir i kajmak i luk i paprika. Mnogo lepo. Ja ću morati da probam da napravim zazubice mom dragom Dači. Predobro, ljudi, zaista.